mora. Poštovane dame i gospodo, poštovana predsednice Narodne skupštine, gospođo Gojković, i uvaženi ministre Sertiću, poštovane gošće i gosti iz ministarstva, podneli smo amandman i na član 37. Predloga zakona o privrednim komorama, taj amandman, poštovana gospodo, da se čuje još jednom glasi, briše se. I podneli smo 51 amandman koji glasi briše se zato što smo procenili da jedan zakonodavni projekat koji mi ocenjujemo lošim, nepopravljivim, ne možemo da menjamo drugim amandmanima osim amandmanima briše se kako bismo pokušali da anuliramo taj zakonodavni projekat. Danas tokom rasprave, poštovana gospodo, ali evo možda se nešto izmeni povodom našeg amandmana na član 37, nisam čuo uverljivu argumentaciju kojom bi bila oborena argumentacija koju smo mi ponudili preko naših amandmana, a protiv ovog zakonodavnog projekta. Gospodin Sertić je učestvovao u raspravi, ponudio je neke odgovore. Učestvovali su i narodni poslanici, pre svega Srpske napredne stranke, i gospodin Babić, i gospodin Kovačević, i gospodin Antić. Ja sam pažljivo slušao, beležio, poštovana gospodo, sigurno je tu bilo i stručnih instrukcija, ali nisam dobio, za mene barem, zadovoljavajuće odgovore na osnovu kojih bi mogao da promenim svoj stav i da kažem, na primer, narodnim poslanicima ovde ili našim gošćama i gostima iz vlade da je moguće da u danu za glasanje i glasamo za ovaj zakonodavni projekat. Ja se nadam da će do kraja rasprave, a to znači još 14 amandmana, možda narodni poslanici većine bolje iskoristiti ovo vreme kojim raspolažemo u okviru naše amandmanske rasprave danas. Hvala.